Nemoj neka sisica da mi skoči. Lajkujte stream! A pa brate, sisica, guzica i ono drugo. I ono drugo. Dobroveče! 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 A šta smo, po nacionalnosti? Kanađanin. Kanađanin? Kanađanin. Da. Koliko imaš godina, ljepoto tatina? 39. 39? 39. Maršu krevet. Maršu krevet. Što ne pustiš neku bradicu? Ne pustiš neku bradicu. Pa nemam, dakle. Le. A čekaj, ti se tražiš? Ti se tražiš? Ne, ja sam pronađen. Ti si muško, žensko? Ti si muško, žensko. Muško. A bjela si žensko? A bjela si žensko. Ne. Eto, to tvoje kosa perika. Kosa perika. Nadogradnja je. Ja mi. Ujebo. Nadogradnja. A ček, šta se desi to? Evo iskreno pitanje. Evo iskreno pitanje. Šta se desi to u tebi da uzmeš tako da se tražiš kao kad ne znaš koji si pol? A prosto voliš kurac više od bilo čega i to je to. Pije mi vodu, apsolutno, ne znam. Ja ga još nisam probao. Jel bi trebao? Pa, hoćeš da ti kažem iskreno? A mislim, nemam neku želju, ali možda bi trebao, nemam pojma. Šta je ovo krsta? Pa nemo, mislim, možeš da probaš, da eksperimentišaš, ali voliš ili ne voliš. Dobro, šta je, vidim šta liči. Aha, a čekaj, ti si to saznao u pubertetu, kako si saznao? Ne. Sa 8 godina. S 8 godina si probao kurac. Ma ne, to bi dalo, nego prosto imaš više afiniteta ka muškarcima nego ka ženama. A dobro, to mi nikad nije bilo. Do duše, poljubio sam se jednom s jednim drugom, ali ono ništa više. A to je fora radi, pa mi je, to mi je gej. A dobro, daj, iz forice sam to radio, na blicu. Ja sam sad izlazim granicama, pa ono, nisam straight. Da. Ja sam poljubio 500 riba, pa ništa. Šta je ovo, bok te jebo, je li ovo muško ili žensko, šta je ovo, koji kurac? Ma ti jesi više malo ako, izgledaš kao bi. Bar mi tako mi djeluje. To znači da voliš i jedan i drugi rod. Pa vidi, ja sam radio onaj gay test. I ispalo mi je, brate moj, kako se zove, da sam kao bi, ali više naginjem ka seksu sa drugim polom. Pa dobro, kako imaš godina? 21. Pa imaš fora da skontaš još 20 godina. A ne znam, imaju neki likovi koji su ono baš seksi, brate, ne bi ništa imao s njima, razumeš? Nije baš da me privlače, ali su seksi, razumeš? Razumeš. No, ti ga ne bi primio, ali bi ga dao, vjerovatno, sigurno. Pa da, ili Topčil Furunđija, verovatno bi ga dao. Da. Pa vero, mislim, prepostavljam da. A čekaj, ste smarali ljudi kao zato što si kao takav, brate, i to, sigurno. Svaki dan. Svaki dan. Svaki dan? Svaki dan. Če živimo u ovom jebenom Šapcu i onda ovde je to ludilo. U Šapcu? Super, sad znam da živiš, da ti otvorim glavu ciglo. Esi blizu kasarne? Da, jesam. A, dobro. Ma sad ti otvorim glavu. Mačin stadion. Kurvazijer. Da. Da. A čekaj, sad imaš partnera nekoga nešto? Imam, da. A, i kako ti sa njim? Pa okej mi je skroz. Okej. A šta si me teo da me pitaš? Čekaj, stavi mozak, zaboravio sam. Vjerojatno dakle sam, jel to? Da. Pa ja sam s Kosova, ali živim u BG-u. A, pa cool. To ti kažem. Mnogi ljudi mi kažu da liči na Albanca. Ma ne. Ja nisam nacionalista i to, ne. A nisam ni ja, brate. Ne mrzim nikoga. Ja sam živeo u Kanadi jedno vreme, ali sam se vratio ovde, jer tamo je toliko dosadno, sa čuje Bože. Pite ga šta misle njegovi roditelji o njemu. A čekaj, a roditelji što ste rekli? Ma roditelji umrli, brate, 30 godina. Majke ti. Možeš da zamisliš. Reče, kako suveš, brate? Mario. Čak i Mario je peder. I ček, što spre tebe te pitam? Kako, brate, si se smorio u Kanadi? Idem logikom, ono, zapad, brate, više je otvorenije društvo, brate, za to i tada je neke fore. Kako si se smorio tamo? Logično mi je da se pronađeš tamo. To ti je super u početku, veru mi. Ba, full je u početku. Ali te smori taj nesocijalizam. Znači, nesocijalizam. Pitaj ga se druži sa ženskim rodom. A čekaj, brate, ili imaš žena neke drugarice, neke nešto, imaš sigurno? Imam 552 drugarice. A drugara? A drugara? Imam dva drugara.
A dobro, družiš se s onim kako god ti biš, brate. Pa dobro, ja sam posao mi je takav da znam dosta ljudi, tako da ono... A šta, baviš se nekim marketing, neki nešto? Konobar, ne. Ne, ja sam frizer i šminker. Majke ti? Aha. Ženski? Da. Čekaj, ti završio školu za to, brate? Znači... To neke akademije, da u Kanadi, ovdje, u Beogradu. U BG-u sam bio kod Panjkovića, tamo, levo desno. Da, druže, koliko skupo šišanje, kod Panjkovića si video? Pa i kod mene ti isto poliku. Koliko kod tebe? Ako si baš dobar frajer, čak možda i ne naplatim. Ako si dobar frajer. A, na turi naplaćuješ, a? Pa malo te ispipam, pa ono, znaš. Dobro. Obično me puste da se malo polatamo, pa onda lajka, ne treba ništa. 1000 NG je šišanje kod mene. 1000 dinđi? Aha. A šta radiš, brate? Seckaš pramenove, ispravljaš kosu. Sve. Paš, znaš da radiš. Aha. Tebe bi još išao gratis. Znači, ne bi te pipao ništa. Vidi, ja sam straight, brate, ne mrzim nikoga, buraz. Ali bez pipanja, molim te. A kažem ti sad upravo, znači, ne bi te pipao, si cool lik. Hvala ti puno. Če, gdje ti je salon? Salon mi je u Platičevu, u stvari. Tu radim. Gdje je to? Pa to ti mislim, Šabac odmah tu je. A, da, tu si u Šabcu. Da. Pa dobro, brate, i voliš to što radiš. Pa dobar sam u tome, naravno. Pa to ti kažem. Dolaze momci, ja tamo perem kosu, šišam brade. Masiram ih malo i tako. Vojkane! Masiraš ovima, brate, koji hoćete masiraju. Pa ne, obično oni hoće uslugu. Ja njih onda malo sedem u krilo, pa im onda malo masiram i tako. Okay. I niko te nije smoro zbog toga? Pa ne, gdje sme. Ja sam lud. Šta bi uradio ako bi te smarali? To što, mislim, baš ako mi se dopada, okej, okay. Ako ne, mislim, šta, pa nisam ja me kušac. Ja se branim. Dobro, brate, neka treba, nemoj daš na sebe. Pa ne, pa naravno. To ti kažem. Tukli su mene, ali nisam vam dao na sebe. Ete, tukla nekad grupa ljudi? Ste jurili? 3-4 puta. Uš. Dobar, ne sam tužio. Uzeo sam im 7000 eura, onda više nikom nije palo na pamet. Što mene tako neko ne pretuče, brate? A budi gej. Ove likove trojicu sam znao, ovom četvrtog nisam, ali kamera uhvatila sve, tako da Kako su debili napali me u centru grada, mislim. Da. Što, u centru grada? Pa da. Pa ispali su glupi, brate. Pa jebi ga. Giovanni, move. Neka bi nekog napao, znači to nekog spakuješ ga u kola, pa ga odvedeš na Savu i baciš ga, ne, kao, oni u centru me tuku debili. Ma ja bi to otvorio u centru i ovamo. To, brate, ako već hoćeš nekog da tučeš i sve, mislim, glupo, ja nisam takav lik, razumeš. Ali gdje što u centru? To je kao kad bi htio da pljačkaš nešto i pljačkaš u centru, to se ne radi tako. Pa jebi ga. I bel nik me je napao, neki bokser, da, on je bokser. I poslije sam bio s njim nešto u šemi. Koji bokser? Pa neki, ne znam, on je, bre, ovako se bavio. Mislim, živi u Lincu, u Švajcarskoj. Teški homofob je. Čuješ? Kaži. Koliko si dugo živio u Kanadi? Šest godina. Gde si živio u Kanadi? U Toronto. Mississauga. Da. To francuski neki deo, engleski? Ne, ovo je Ontario, kanadski deo. Aha, okej. I u Miami-u nešto malo. Ja sam bio u Los Angelesu. Pa vidi, ja sam bio u Miami u par mjeseci i nisam nešto bio oduševljen, kažem iskreno. Pa dobro, tamo je svakako lepše vreme nego u Kanadi. Ma da, ima mi se potrefio tornado kad nisam umro tamo. Dobro što ne čujem. Dobro. Ali okej. Kakav ti je LA? Šta kakav mi je? Kako se čini LA? LA, vidi, veliki grad ovo, ja sam se šokirao, brate, ja sam tamo bio kad sam imao 16 godina. Vidio sam
puno ljudi, brate. Najgore mi je bilo, brate, kad sam vidio, brate, tri, kako lepo da se izrazim, tri čoveka druge seksualne orijentacije od moje, kako se fafaju na ulici. I to da neki, ne Santa Monica, neki bulevar, da su tamo gej parade, brate. Na sred ulice, druže, nikom ne smijem ništa. Meni je to malo previše, brate. Možda sam, ne znam, meni je to malo previše. Pa ne znam, ja nisam nikad bio za gej parade i to. Iskreno, stvarno ne. To mi je degutantno, jer štima se ja tamo žvalim sa bilo kim, mislim. Nema potrebe. Pa doje to ti kažem. Pa to ti kažem. To za sebe, brate, i to je to. Pa ne, mislim, ono, da. Pa meni već vidiš vizualno, kad me vidiš na ulici ovako, vidiš da je šta u čemu se radi. Dobro, brate. Ništa, Burazirče, ajde uživaj, ljubite, brat, pa se gledamo. Ajde uživaj, čao. Ajde, čao. Ćao. Mislim, brate, jezni... Treba se da kreneš da ga muvaš. Ne. Vojkane, ja bi mu glavu otvorio ciglup. Ma daj, nemoj to, brate, jeste lik takav kakve, brate, ali možeš pričaš s njim, druže, nije neki napaljenko, ne znam, mislim, jeste, brate, ali... Nemam pojma, meni je ali ne, vidi, meni je prezanimljivo da pričam sa ovakim osobama, brate. Kaže ovaj žicka batine, brate. Evo ga!